Kada bih imao još jedan život, bio bih Branko Kockica. I kada bi srce pesmu moglo da bira, bila bi to zasigurno Tira. Kada bih se još jednom rodio, bio bih veliki Nole. Reketo bih tako žonglirao, ma sve bi protivnike nervirao. Vukan Mitrović, učenik 3. razreda osnovne škole Vuk Karadžić, pobednik je u nižoj kategoriji. On se predstavio pesmom Kada bih, nepoznatog autora, dok su 2. i 3. mesto osvojile Dunja Đaklić i Helena Stanković. Tatjana Đorđević predstavila se pesmom Baka u pubertetu autorke Danijele Kvas i osvojila 3. mesto od ukupno 16 interpretatora uzrasta od 5. do 8. razreda. Pesmom Biljane Stanojević, običnim rečima rečeno, predstavila se Đurđina Stanojević. Ona je 2., a pobednica u ovoj kategoriji je Anastasija Gavrilović, koja je recitovala pesmu Ne znam šta mi je naše poznate pesnikinje Milice Stanojević-Simonović, koja je pesmu napisala specijalno za ovo takmičenje. Mentorka ovih pobednica je Dragana Petković-Simionović. Ne znam šta mi je od prošlog petka. Čas mi je hladno, čas mi je vruće. Čudne mi ptice na prozor sleću, a neka radost reperava i jedna zvezda sanjiva plava namiguje mi, sluti na sreću. I baš tog petka desi se nešto. Ne smem da kažem, rumen me obliva, a osmeh nikako ne silazi s lica. Jesi očekivala da ćeš da pobediš? Pa iskreno i nisam, zato što je konkurencija bila stvarno dobra, ali sam svakako zadovoljna i htela bih da čestitam svima jer su stvarno bili odlični. Je li bilo naporno spremati se? Pa nije, ali tu je i nastavnica koja nam je isto pomogla da se spremimo i imali smo svakodnevno probe i čestitam još jednom svima. Deca su jako sjajno naučila pesme i sve ispoštovala kriterijume. Bilo je na nama jako teško da izaberemo pobednika. Koji su kriterijumi odlučivali danas? Pored dikcije i akcenta koji je izuzetno značajan za jednog dobrog recitatora, od presudnog značaja je bila ta izražajnost i sugestivnost koju smo dobijali od samih takmičara, tako da se ispostavilo da je na kraju to presudno i da je to odredilo pobednika. Ovo je prvi nivo školska smotra gde su se plasirali učenici na okružnu smotru koja će biti također u organizaciji osnovne škole Vuk Karadžić u Gnjilanu kod crkve. Već tradicionalno se u Gnjilanu organizuje ova smotra i na ovoj školskoj smotri je prošlo Sa ove školske smotre je prošlo po 3 takmičara iz mlađe i srednje kategorije i oni će predstavljati našu školu na opštinskom takmičenju, a na opštinskom takmičenju će se također birati po 3 takmičara koje će predstavljati opštinu Gnjilane na okružnoj smotri, gde će se organizovati, okružna smotra će se organizovati u Kulturno-prosvetnom centru Božidar Mitrović Šandor u Šilovu. Opštinska smotra recitatora održat će se 23. marta u isturenom odeljenju osnovne škole Vuk Karadžić u Gnjilanu.